Milena, izvoli. Dobro. Najgora sam za sebe, tako je. Dobro veče. Odmeri, drugo si se za ruke, bode se svi. Milica Kemez. Ajde, batalite me toga. Zamolit ću vas da završite sada sa ovom temom. Imaćete posle emisije vremena. Milena Videnović, Srpski telegraf. Dobro veče, još jednom. Mišel. Kam sam ja? Dobro veče, Milena. Dobro veče, kako si? Evo, isto, jako te slabo čujem, jer neka rasprava... Pa, moraju malo da ćute. Ne znam ko priča to. Ermina, ne znam, ne čujem ništa. Samo malo tiše, završili smo ovu temu, pa da krenemo drugo. Dobro veče, Milena, tebi si imao studiju. E, Mišel, reci mi ovako. Zašto si se uznemirio kada je ušla Misica, kad si je video večeras? Pa nisam se uznemirio, iskreno, prijatno sam se iznenadio. Nisam verovao ni na kraj pameti, nije mogla mi padne da će ući devojka iz spoljnih sveta koju sam eto upoznao kroz posao. Ne čujem. Ti se ne beriš. Pa nisam se uznemirio. Bio si sam nešto uznemiren, zbunjen. Nije, bio sam prijatno iznenađen, iskreno. Nisam bio uznemiren. Dobro, reci mi kako ste se upoznali vas dvoje? Ja sam to već rekao za stolom ovde večeras. Mi smo se upoznali tako što gospođica ili ti Dragana Burmazović je devojka koja je bila menadžerka u jednom lokalu gde sam ja radio više puta. I ona je držala pored toga još, zato što to drži isti vlasnik, još dva lokala. Viđali smo se samo na svirkama gde sam ja učestveno radio u jednom od lokala više puta. U jednom lokalu i jednom, a u jednom lokalu sam dolazio kao gost. Znam vlasnika lokala i tu smo se bolje upoznali, eto, kroz posao. Šta znači bolje upoznali? Pa mislim, tu sam upoznao devojku. Devojku znam odatle. Ne poznajem je od privatno, samo poslovno. Jeste se muvali vas dvoje? Nismo se družili, nismo izlazili. Pa jesmo, dopisivali smo se. Ako je to muvanje, ako to možda se smatra muvanjem, ja to ne smatram muvanjem, ali dopisivali smo se, trebali smo se vidimo na piću. Devojka je jako interesantna, lepa. Moram priznam da je jako kulturna, fina. Koliko sam imao prilike da upoznam, ali nismo se viđali od spolja, nismo išli na piće, nismo provodili vremena zajedno. Privatno, samo poslovno, eto. Ona je rekla da ste se vas dvoje muvali. Pa dobro, evo, ako ona tako kaže, eto, neka bude tako. Ako je muvanje, videti se samo na poslu sa nekim, popiti piće, eventualno iz tog lokala preći u drugi lokal, ona zna o čemu ja pričam, ako je to muvanje, eto, onda jesmo. Pa dobro. Jesmo bili zajedno? Ne, ona je rekla da ste se muvali, ne da ste bili zajedno. Dobro. I nahvalila te, rekla je o tebi sve najlepše. Da si ti pristojan, fin i kulturan mladić. Okej, hvala. Znam to. Pa ne znam, da smo se nešto pretarno muvali, Dragana, ja i ti smo se dopisivali, eto slobodno sve reci kako jeste, ja i ti smo se dopisivali, trebali smo se vidimo jednom u Šapcu, evo, ako ja grešim, ti me ispravi. Možda je ona shvatila kao muvanje. Ja sam šetao, bio sam u Šapcu, ajde da pričamo prvo o poslu. Devojka je, znači, menadžer lokala u Loznici, ali tako? Ja sam došao u Loznici sa mojim bendom da radim u centru. Tako je. Sada ne pominjamo lokal. E, posle toga smo išli više puta u lokal na Brdu, ali tako? Da. Tu je bio neko sa mnom, ali tako? Ili sam bio sam? Da li je neko bio sa mnom ili sam ja bio sam kad smo se ti i ja viđali? Posle svirke. Na Brdu. Pa, ne, nisi bio sam. Da li smo ja i ti se ikad videli sami? Pa, ne. Ne, okej. A zašto ovako neubedljivo? Kako? A zašto ovako neubedljivo kaže ne? Pa ne znam, to morate nju da pitate. Dobro, ona je rekla inače za tebe da si ti njoj najlepši u kući. Kako? Rekla je za tebe da si najlepši u kući. Pa dobro. Pa rekla si da ti je najlepši, Dragana. Pa ne sećam se da sam baš to rekla. Pa pitali smo te kako se ne sećaš. Rekla si da ti je najlepši i kulturan i... Pa ja ne znam šta ona iskreno rekla, ali to treba ona da kaže. Pa i ne čujem.
Kažem ponovo, znači, mi smo se tako upoznali i jedno smo trebali da se vidimo u Šapcu. Ja sam bio sa ovaj jednim mojim bratom, u stvari, ajde da krenemo. Ja volim dosta da budem u Šapcu kada sam slobodan, imam kuću u Šapcu, nebitno. Posle Loznice sam spavao u Šapcu, ostao sam tamo par dana. Ja samo moram Miljanu da pitam na trenutak. Miljana, jedno pitanje, vidim da se hvataš nešto za glavu. Jel te boli glava od ove priče ili te nešto iritira? Cijela noć me glava boli, Miljana. Hvala na pitanju. Aha. Jako sam loša. Trebali smo da se vidimo na neko piće, da li Šabac Loznica. Nije to bilo definisano. Ja sam šetao gradom sa mojim bratom. Može samo malo tiše, molim vas. Ništa, nevojka, tek došlo u palju mašinu. Ja sam šetao gradom u Šapcu i vidim Draganu sa nekom osobom. I meni u čudu, kad sam je zvao, ajde dođi do Šapca, ja sam bio umoran posle posla, treba smo pijemo to piće. Ona je bila u guži, znam, vodi taj lokal, jedan, drugi, treći. Ona je tad i tek počela da radi u tom lokalu. Mislim, ono, tek započela posao u kom nije bila, koliko ja znam. I onda je to bilo teško, ne mogu ja, ajde ti dođi do Loznice, ono, mene nešto je iskreno i mrzelo, a i bio sam ja umoran od posla, non stop sam putova, ona zna, radio. Rekao, ajde dođi u Šapca, ne mogu sad, ne znam kako ću, prevozno sredstvo, ono, rekao, dobro, ajde, iskombinat ćemo se. I ja šetam gradom u Šapcu i vidim Draganu. Rekao, ne razumem, otkud ona u Šapcu sad? Rekao, da smo trebali da se vidimo, ono, dogovorim se odakle ona odjedna u Šapcu. I ja ulazim u jedan lokal. Izvini, Mišel, molim te. Ljudi, jel možete da se ponašate kao da emisija traje i dalje, idemo uživo, sve vreme svi ustajete, šetate, odvratnu sliku šaljete ljudima koji vas gledaju. O vama samima. Pričate u glasu, što ne znamo odakle vam ideje da govorite dok govori neko kome su postavljena pitanja. Hajde, ponašajte se civilizovano, ne kao neandertalci. Sedite i budite strpljivi dok emisija traje. Hvala. Mišel, izvoli. Hvala. Ja ulazim u lokal i ona seda sa tom osobskim bijelom. Meni čudno bilo. I onda sam ja to malo zamerio. Mi smo oko toga se dopisivali. I šta je ona rekla? Dogovarali se, vidimo. Kakvo je opravdanje imala? Kako? Kakvo je opravdanje imala? Pa opravdanje je bilo da ona nije znala da sam ja u Šapcu, da zbog toga mi se nije javila. Eto, sasvim slučajno. Pa bilo je neplanirano. Neplanirano, da, tako je, neplanirano. Mislim, ja sad pričam ono stvarno kako jeste bilo je. Sad može se izvući iz konteksta ovako ili onako. Ja, evo, sve što sam rekao, stojim iza toga. Evo je Dragana, pa ako hoće nek to potvrdi. Nismo, na kraju, nismo uopšte sedeli na piću. Trebali smo se vidimo na neko piće, da se dogovorimo. Međutim, ja više nisam odlazio u taj lokal da radim, zato što je situacija napolju kakva jeste. Nisam odlazio u taj lokal više da radim. Ne znam, priprema je bila da ja ovdje uđem, gužva tamo, vamo, levo, desno. Znaš kako, ono, život, svako ima svoj život. I onda nije došlo do pića, nismo se dogovorili, nije se dao. I onda vidim devojka ulazi ovdje, koju poznajem od spolja, koju sam upoznao na radnom mestu i bilo mi to iskreno malo čudno. Dobro, ona je devojka koju si upoznao u spoljnom svetu, ti si rekao da bi mogao da budeš sa nekom devojkom koju si upoznao u spoljnom svetu, ali ne bi mogao da budeš sa nekom koju si upoznao u reality, ili tako? Ne, ja sam rekao da ne bih mogao u realityju da nikakvu vezu. Jeste, nikakvu vezu. Znači, ni sa devojkom koju si upoznao u spoljnom svetu, a eto sad ušla u reality. Nisam upoznao u spoljnom svetu. Nešto što treba se desiti, desit će se van realitija, desit će se napolju, desit će se onako spontano, ako to tako treba da se bude. Nigde ja ne žurim. Sve što je brzo, to je i kuso, to je moje mišljenje. Ja mislim da treba vremena da nekog... S obzirom da se oglušavate apsolutno o sve ono što vam se kaže, jako mi je drago što će ovo sad...